Poštovani gledaoci, Hristos se rodi i srećni vam božićni i novogodišnji praznici i svako dobro u novoj 2021. godini. Gledate emisiju Promena sistema sa Boškom Obradovićem svakog ponedeljka od 20 sati na Facebook stranici Srpskog pokreta Dveri. Imam veliku čast i zadovoljstvo da večeras imam jednu divnu i šarmantnu gošću, moju koleginicu Gordanu Marinković-Savović, člana predsedništva Srpskog pokreta Dveri, profesora srpske književnosti i jezika iz Požege i predsednika stručnog saveta Dveri za obrazovanje i nauku. Draga koleginice, pomaže Bog i dobrodošla u emisiju. Bog ti pomogao i zaista se rodi. Hvala ti na pozivu i hvala na ovako divnoj najavi. Pozdrav svim našim pratiocima Facebook stranice. Kao što je najavljeno, poštovani prijatelji, večeras ćemo razgovarati o dve izuzetno važne teme za koje Goca, inače, jedna od najpozvanijih sagovornika u Srpskom pokretu Dveri, a koje su na svaka na svoj način izuzetno aktuelne u ovom političkom i sveukupnom društvenom trenutku. Prva tema je prosveta, stanje srpske prosvete, srpskog školstva, a druga tema su mediji i svakako mediji u kontekstu slobodnih i poštenih izbora i svega onoga što nas čeka u ovoj 2021. godini u kontekstu pregovora, odnosno dijaloga između vlasti i opozicije koji se očekuje. Pa evo, ovo je jedna dobra prilika da sa Gordanom razgovaramo na ovu temu, to jest na ove dve teme i da na neki način možda počnemo sa onim što je najaktuelnije, a to je školstvo u doba korone. Prosto, ova nova zarazna bolest je ostavila posljedice na sve segmente našeg društva, poremetila kompletne naše živote i međuljudske odnose i porodične odnose i putovanja i privredu i naravno pre svega zdravlje, ali svakako potpuno poremetila i normalan školski život i rad i to na svim nivoima, od preškolskog uzrasta, da tako kažemo, pa preko osnovnog srednjeg obrazovanja do visokog obrazovanja. Kako evo ti, Goco, komentarišeš prosto na osnovu ovog iskustva sada već skoro godinu dana tih eksperimenata sa školom u doba korone, šta su zaključci i tebe kao prosvetnog radnika i tebe kao majke? Da, pa jeste, svi smo se našli u jednoj zaista neočekivanoj situaciji. Možda se sada najbolje videlo koliko je važno da svi učesnici obrazovnog procesa budu saradnici. I do sad se insistiralo na jednoj takvoj temi da bi trebalo da od ministarstva prosvete, pa preko prosvetnih radnika, roditelja, učenika i tako dalje, svi imamo jedan zajednički isti cilj. Dakle, da dobijemo što obrazovanijeg učenika, sposobnog i spremnog da se sutra uključi u sve segmente društva, da nastavi dalje obrazovanje i tako dalje. Međutim, kako nam se dogodila ova pandemija, kako smo svi jednostavno onako izbačeni iz nekog uobičajenog načina i toka života, najbolje se videlo zapravo koliko su spremni ili nespremni naše nadležne institucije, pre svega ministarstvo, i u svemu tome su, čini mi se, najbolje se snašli prosvetni radnici koji su dosta brzo u nekim neočekivanim novonastalim uslovima pomoću štapa i kanapa, zaista, počeli da rade, da drže nastavu, da improvizuju, da snimaju sami sebe, da negde šalju nešto što imaju od materijala pripremljenih. Nije zaista bilo lako, ali eto, ta školska godina nekako privedena kraju. I drugo, imalo se i ocena, deca su sve vreme do tada išla u školu. Međutim, ono što jeste zamerka uglavnom svih nas prosvetnih radnika, jeste što nije iskorišćeno to leto. Dakle, ništa ministarstvo nije uradilo za neka dva pa i tri meseca koliko smo imali vremena da pripremimo neke materijale, da nešto uradimo, pa eto da kažemo sa tom digitalizacijom nastave, onoliko koliko se može, i da uđemo u novu školsku godinu koliko toliko pripremljeniji nego što smo bili u martu kad nas je to sve snašlo. Nije se ništa od toga desilo, ponovo smo eto tako u nekom online sistemu nastave, imali smo nešto preko RTS-a, nešto preko Planete. Ti programi nisu pratili programe nastavnika, dakle nisu usaglašeni, pa se dešavalo da nešto što mi planiramo da radimo, recimo na kraju godine, na RTS-u se radi sada i tako dalje, tako dalje. Zaista su brojni problemi na koje smo naišli,
ali tamo gde je postojala ta vrsta saradnje, pre svega povezanosti nastavnika, roditelja, učenika, malo se ipak bolje prevazišli ti problemi. Ono što sam upravo hteo da te pitam, ti si to pomenula u svom odgovoru, ja naravno pored činjenice da su zdravstveni radnici izneli najveći teret ove pandemije, ja upravo želim da istaknem i prosvetne radnike koji su zaista u jednom veoma složenom trenutku veoma brzo se transformisali da pređu na neke potpuno nove forme nastave. Tu postoje sigurno ljudi različitih generacija, različitih iskustava, različitih znanja tehnoloških, tehničkih, informacionih, i to je zaista bio jedan veliki poduhvat. Drugo, oni su praktično to radili o sopstvenim sredstvima. Niko im nije obezbedio laptop, računare, niko im nije obezbedio internete ili ne znam kakve specijalne obuke za sve to. Tako da zaista, i to želim da istaknem, prosvetni radnici su odigrali jednu važnu ulogu u toj brzoj transformaciji i prihvatanju i privikavanju prosto na te uslove pandemije. Sad me prosto zanima da li je to iko primetio, da li je ministarstvo u bilo kom trenutku reklo neku lepu reč za prosvetne radnike i za sav taj njihov doprinos, jer oni koji su trebali sve to da organizuju su, čini mi se, mnogo više zakazali nego oni izvršioci na terenu, da tako nazovem u ovom trenutku prosvetne radnike. Jest, sem lepe reče, ništa drugo nismo dobili. Ako je lepa reč dovoljna, onda eto, dobili smo lepu reč i pohvale i bivšeg ministra i sadašnjeg ministra, ali tu je se sve završilo. I to zaista nije dovoljno u ovim uslovima. Očekivala se ipak malo veća i šira intervencija nadležnog ministarstva, znajući šta će se dogoditi na jesen, međutim toga nije bilo. S druge strane, ne može da se kaže da se sve može rešiti za nekoliko meseci, jer je obrazovanje, prosveta, pa eto, sigurno u višedecenijskim problemima. Znači, nisu to problemi koji su od juče i koji su nama došli sa pandemijom, samo su se više pokazali i bili su ogoljeni. Tako da, to što su prosvetni radnici uspjeli da ipak odgovore ponajbolje učitavom tom sistemu i da se snađu i kao nastavnici, ali i kao roditelji, možeš misliti kako je u jednoj kući prosvetnog radnika kada on drži časove recimo na Google Meetu ili na Zoomu, u isto vreme dete prati neki drugi sastanak, drugo dete ima baš tad neki test za koji ima pola sata, svima treba laptop, tablet, mobilni telefon, brzi internet, ističe vreme, ne može da se učita kontrolni, ne može da se pošalje fotografija i tako dalje. Dakle, to su zaista stvari na koje niko nije bio pripremljen. Ali, kako sam ja rekla i svojim đacima kojima sam predavala, da jeste cilj obrazovanog čoveka da ume na osnovu stečenih znanja u životu da se snađe u novonastalim situacijama, za koje nas niko nije pripremao, koje niko nije očekivao, niko se nije obučavao da na to može da odgovori, ali na osnovu stečenog znanja da može i ume da nađe neka rešenja, da se prilagodi i da odgovori novonastaloj situaciji. I da je zato znanje važno. Dakle, to je onako jedna od bitnih tema. Pa evo, pre nego što pređemo na ovu našu centralnu temu večeras, baš mi je drago što ćemo moći da detaljno porazgovaramo i o problemima srpskog školstva, ali i onome što Srpski pokret Dveri i konkretno stručni savet koji ti vodiš za obrazovanje i nauku predlaže kao rešenja. Možda samo jedno pitanje iz ovog, da kažem, spektra tema, to je šta su pokazale ankete i mišljenja i đaka i profesora što se tiče samog ove nastave na daljinu. Prosto, da li ona uopšte može na pravi način da zameni klasičnu nastavu? Ja sam bila prijatno iznenađena kad sam videla ankete na kraju školske godine, gde su recimo i učenici i roditelji bili svesni da su uglavnom uspjesi učenika bili isti ili čak bolji. Pa su razne tu doskočice bile, da nije još uvijek nova godina, da smo podelili ocene kao Deda Mrazevi i tako dalje i tako dalje, da smo nagradili svaki rad, svaki uložen trud, i zaista jeste se to dešavalo, da smo pokušavali da učenicima nagradimo bilo kakvu aktivnost. Jer nije bilo mogućnosti da vi možete zaista realno da procenite koliko u tom trenutku đaci znaju ili ne znaju. A onda kad smo dobili te ankete koje smo sprovodile su školske uprave
sprovodile su samostalne škole, sprovodile su neke nevladine organizacije, imali smo dosta pokazatelja. Meni je zaista bilo zanimljivo kad sam videla da ni roditelji, ni učenici nisu za to. Dakle, da, svima nedostaje klasična škola. Tako, tako. Da je to bilo kad ćemo mi da se vratimo u školu. Jer to nije bilo samo kad ćemo mi da učimo, kad ćemo da se družimo, kad ćemo da odrastamo, kad će neka ekskurzija, neki izlet, kad ćemo da se pogledamo oči u oči. I ja znam kad sam organizovala prvi Zoom čas na kome sam htjela eto nešto da ispitam svoje učenike u odeljenju četvrte godine, oni su maturanti gde sam ja razredna, i ajde kao da prvo njih ispitam i sticam okolnosti su najbolje odeljenje u školi. Taj, kakvo ispitivanje, taj Zoom se pretvorio u gde si, kako si, zdravo, razredna, gde ste, pa vidite ovo, pa desilo se ono i tako dalje. Zaista to nedostaje. Međutim, deca su negde svesna da ta online nastava u ovom obliku u kome je kod nas ne može da odgovori potrebama obrazovanja. Niti daleko od toga da može da ga zameni. Ona može da bude jedna vrsta dopune ili neko obrazovanje koje može da se omogući učenicima sa poteškoćama u razvoju ili učenicima koji iz nekog razloga ne mogu u kontinuitetu da prate nastavu, ne mogu da dolaze na časove, ili učenicima koji žele da prate recimo srpski jezik u Kanadi. Pa da, na primjer, mi profesori srpskog jezika možemo da držimo takvu vrstu nastave da oni čuju naglasak, primjera radi, to iz Čačka, moj iz Požege i tako dalje. Dakle, za to jeste online nastava ili nastava koja bi bila preko nekakvih platformi mnogo savremenijih od ovih preko kojih mi radimo, potrebna i svrsishodna. Ali da zameni ovaj vid nastave niti može, niti su bilo ko u obrazovnom procesu zadovoljni time. Nema sumnje da nam svima danas nedostaje svaka vrsta klasičnih socijalnih kontakata, od onog normalnog ljudskog zagrljaja i roditelja i bližnjih, pa do, ne znam, svih vidova izlazaka, druženja. I nadamo se da će ova 2021. godina doneti promenu i nadamo se da oni koji su, da kažem, pustili ovaj virus iz laboratorija neće smisliti nešto novo, da i dalje eksperimentišu sa našim životima, mada, nažalost, da, ima i tih crnih slutnji, ali verujemo u Boga i nadamo se u Božju pomoć da oni koji misle da mogu da eksperimentišu s ljudima neće uspjeti u svim svojim zamislima. Ali da se vratimo na našu centralnu temu večeras, svakako da, kao što si ti dobro rekla, srpska prosveta se nalazi u višedecenijskim problemima i ona je neprestano pod raznim vlastima unazad više decenija bila predmet raznih eksperimenata. Kao da je najlakše bilo igrati se sa školom, gde bi valjda trebalo da budemo najozbiljniji i najodgovorniji, jer se radi o budućnosti ovoga naroda i države. Pa smo tako imali razne one školigrice i razne eksperimente sa srpskom prosvetom, posebno karakteristične za ono vreme posle 5. oktobra 2000. i onog prvog ministra Gašu Kneževića, kada su pedagozi i psiholozi postali glavni u školama, a sve drugo postalo sporedno. I nekako tada nikako da izađemo iz tog začaranog kruga tih lažnih, pogrešnih ili čak često i suludih reformi. I sad, naravno, ti ćeš mnogo bolje od mene znati da opišeš to stanje u srpskom školstvu, ali ja moram da krenem od onog što je svakako tema koja boli, a to je materijalni status učitelja, nastavnika i profesora. Dugo su, a ne znam šta je novi podatak, prosečne plate u prosveti bile maltene ispod prosečnih plata u Srbiji, a radi se apsolutno najviše obrazovanom socijalnom sloju u državi. Dakle, prosto su naši prosvetni radnici bili poniženi u smislu materijalnog statusa. Ne vidim da se tu nešto dramatično promenilo na bolje. A ne vidim da ova država može da krene na bolje ako i obrazovanje ne bude temelj i ako obrazovanje ne dođe u prvi plan, a samim tim i ako te reforme konačno ne krenu u nekom ispravnom pravcu, a taj prosvetni radnik bude zadovoljan. Ne samo materijalno, jer kada o tome govorimo, mi smo barem u Dverima stalno naglašavali da je podjednako važnost taj materijalni status, važan je i taj neki moralni, društveni status, važno je to poštovanje prema prosvetnom radniku. Prosvetni radnik je nekako posljednjih godina ponižen ne samo materijalno, nego je ponižen i ponižena je i njegova funkcija u odrastanju naše dece. Mislim, često su profesori više sa našom decom nego mi, roditelji, i možda vrše i neki veći uticaj na njih, i pozitivan i negativan.
u krajnjem, ono što je posebno važno, izgubilo se ono poštovanje koje je nekada bilo prema prosvetnim radnicima. Prosto sada su roditelji sebi previše dozvolili, roditelji prezaštićuju svoju decu, maltretiraju profesore ako jeli njihova deca nisu slučajno ispoštovana kako treba i tako dalje, tako dalje. Prosto kako ti, evo, kao prosvetni radnik, prosto kakav je taj doživljaj biti prosvetni radnik evo, u Srbiji u 21. veku? Pa jeste, sve je tako, tačno, i to su samo onako mapirani problemi, pobrojani. Svaki od njih jeste višedecenijski problem. I mi smo u obrazovanju uvek očekivali, pa već i prestali da očekujemo da će se nešto promeniti sa nekom smenom vlasti, a sistem ostaje isti. Dakle, sistem se nikad nije promenio. Menjali su se ministri, dolazili su njihovi zamenici i tako dalje. Oni su pripisivali nekakve reforme iz obično skandinavskih zemalja i pokušavali da te nekakve njihove dobre prakse tako kod nas implementiraju, iako nisu razmišljali da li se može strategijski to uklopiti u naš obrazovni sistem, da li to odgovara stanju na terenu. Da li su one reforme koje su dobre u Norveškoj ili u Švedskoj ili ne znam u Japanu dobre za nas? I mi smo tako izlazili iz reforme u reformu u reformu. Ni jedna nije sprovedena i dovršena do kraja. I za jedne nije urađena evaluacija. Šta smo mi zaista dobili ili nismo dobili tom reformom? Kako je koji ministar dolazio, svaki je želeo da nešto epohalno promeni u obrazovanju, dovodeći neku opet svoju novu reformu, sve su nas samo unazadile. Nažalost je tako. I najsmešnije, recimo, evo, najnoviji ministar Ružić, koji je postao ministar dan kasnije od svih drugih. Dakle, vrlo je sam iznenađen, ali da. Koji resor dobio. Tako je, tako je, ko kazna. Da. Svi su bili... Što nema neke puno veze sa tim resorom. Nikakve. Ali svi su već bili predloženi jedan dan, dakle, za ministra u vladi, samo je prosveta ostala da čeka još jedan dan ko će biti ministar. A da li je to možda i najbolja slika statusa prosvete u ovoj vlasti, da prosto to ostane onako, vidjet ćemo... Da, neki potkusur. E, bukvalno. Ono kome se mora dati, eto se podmiri taj koalicioni partner, pa on sad tamo nek vidi koga će izabrati, to više nije toliko ni važno, bitno je da se dobiju neka ključna... Ono daj socijalistima drugi resor, šta je ostalo ono tamo? Tako je. Prosveta može. Jest. Dakle, niko se ne grbi za to. Iz prostog razloga što prosveta jeste zaista u ozbiljnim problemima i to nisu problemi koji su samo, eto da kažemo, nekog materijalnog statusa. On jeste bitan, tačno je, to si ti u pravu kad kažeš. Međutim, problemi su mnogo širi. Mi imamo preobimne, zastarele nastavne programe. Također imamo ogroman broj predmeta i u osnovnim i u srednjim školama. Čekamo, pa evo već godinama, ja više ne znam, možda je to i decenijama, čekamo platne razrede. Čekamo dakle da naše plate budu izjednačene sa platama visokoobrazovanih ljudi. Čekamo dakle koeficijent rada za tehničko osoblje, za administrativno osoblje koje radi u tim školama. Sve to se godinama obećava. Svaki novi ministar koji dođe kaže to će biti naredne godine. Pa evo i novi ministar Ružić je rekao 2022. I tako dalje, svake naredne, ništa se od toga ne sprovodi. Imamo dualno obrazovanje koje je tako uvedeno kako je uvedeno u srednje stručne škole. Opet reforme, strategije koje nisu dosledno sprovedene, a uveli smo i usvojili nove. Dakle, sa starima ne znamo šta je bilo, ni šta je od njih urađeno ili... nije urađeno, sve to zaista daje jednu tešku sliku prosvete, obrazovanja u celini, sa problemima koji se ne rešavaju, oni se samo gomilaju i uvećavaju. Pritom se znanje negde počelo vremenom tretirati kao nešto što nije najviša društvena vrednost. I to je možda i najveći problem prosvete, u smislu da se znanje počelo već tretirati kao roba. Kao nešto što se kupuje i prodaje. Pa se tako može kupiti diploma i zahvaljujući toj diplomi doći do nekakvih društvenih povlastica, privilegija, materijalne dobiti, statusa u društvu, preskočiti dugi niz godina školovanja, obrazovanja, učenja i sl.
a onda doći i do tih ministarskih mesta. Evo, mi u Dverima smo toliko afera ukazivali za plagirane doktorate, za kupljene diplome od vrha države. Kakva je to poruka mladom čoveku? Zašto bi onda on trebao da uči? Zašto da gubi vreme? Zbog čega bi on trebao da posveti godine i godine izučavanju nečega? I onda se dešava da naši mladi ljudi, nakon završenih ne samo fakulteta, nego i srednjih škola, odlaze u inostranstvo. I to više nije samo radi materijalne sigurnosti. To je upravo ono što si ti malo pre rekao, radi statusa u društvu, radi jednog položaja, radi ugleda, radi benefita, radi jedne pozicije koja tim ljudima pripada, a koju ovde ne mogu da ostvare. I zato se dešava da toliko mladih ljudi odlazi glavom, dakle, negde bez obzira. Bolje tamo negde, jel? Da pokušam da ostvarim nešto, da se profesionalno negde takođe afirmišem, zasnujem porodicu i tako dalje. To je ogroman problem društva koji negde kroz prosvetu se vidi takođe, pa zatim i u svim drugim segmentima. Doćemo svakako do teme lažnih kupljenih diploma i plagiranih doktorata, koja je verovatno jedna od najvećih rak rana ovoga društva i države, ali još samo jedan segment vezan za osnovno i srednje obrazovanje, uz molbu da nam naravno i predstaviš određene mere stručnog saveta Dveri po tom pitanju, a to je primećeno i u stručnim krugovima da se prosto iz nekih neobičnih razloga svake godine ubacuju neki novi predmeti, da u osnovnim i srednjim školama na jedan put, ne znam, postoji pet nekih novih izmišljenih predmeta koji nemaju nikakvo obrazloženje, logiku, niti samostalno, da tako kažem, neku smisao postojanja. I naravno da samim tim se i menja struktura ocena, lakše se dolazi do povoljnijih ocena, povećava se time veštački prosek ocena kod učenika, čime se devalvira sve ukupno to zvanje i znanje. I prosto, ima li nekog obrazloženja zašto se to dešava? Mislim, šta se želi time postići? To su upravo reforme koje sam ja pominjala. To su upravo reforme koje se preuzimaju iz drugih zemalja, iz njihovih obrazovnih sistema. Dakle, ako vi niste završili sa jednom reformom koju ste počeli da sprovodite i niste procenili koje su to predmeti, koje su to vještine, koje znanja, koje ishodi koji su potrebni da učenik na kraju osnovnog obrazovanja ili srednjoškolskog obrazovanja ima, ne možete onda preko noći uvesti neku novu reformu koja će sada dovesti niz izbornih predmeta, primjera radi. Ako pogledate recimo u gimnazijama 17, 18, 19 predmeta deca imaju. To nije normalno. Da, kao što nije normalno onih 7-8 časova, ili ja sam jedan dan iznenadio kada mi je ćerka došla u 3 popodne, u 15 sati iz škole. Ja pitam, otišla si jutro s pola 8? Pa kaže, tako imamo sad časa u jednom sedmično, ili kaže, održimo nam sve do 15 sati. Ja pitam, o čemu se radi? Ko može da bude koncentrisan ceo dan? Kakav je to onda kvalitet nastave? Da ne govorimo o preopterećenosti gradivom i nesređenim tim gradivima i nepotrebnim i suvišnim znanjima i čudima. Jeste, znači pretrpanost jedna informacijama koja u stvari od naše dece onako napravi neku vrstu konzumenata koji to treba da reprodukuju. A da oni na kraju krajeva od toga vrlo malo ili ništa zaista ne usvoje. Pa mi onda imamo recimo učenike koji na PISA testiranjima pokažu vrlo loša znanja i budu funkcionalno nepismeni. Pa se dešava da recimo naš đak ne zna recimo da odgovori na pitanje ako promenimo 10 evra koliko je to dinara. Ako promenimo 10 dolara, da li je to više od 10 evra ili je manje od 10 evra. A to recimo znaju da odgovore deca iz nekih zemalja koje dođu sa mnogo lošim prosecima i opštim ocenama ili opštim uspehom od naših đaka. Tako da je prosto tu jedna pomešanost onako i želja i ishoda i potreba. I sve to zajedno dovodi uopšte do toga da su uglavnom učenici preopterećeni. Nigde nismo pomenuli dodatne aktivnosti, dodatne nastave koje idu posle redovnih časova, dopunske nastave, sve druge aktivnosti koje deca žele da postignu, tako da ako pogledate recimo dete koje želi da postigne dobar uspeh u školi, želi da se bavi primjera radi nekim sportom ili hoće još da ima neku aktivnost, to je od jutra do večeri jedna
onako kompletan angažman. Gde su domaći zadaci? Zaista to je jedna trka, onako da se to sve postigne. I roditelji koji preopterećeni svojim poslovima i obavezama, to uglavnom ne mogu da isprate. Tako da nam se dešava da smo svi negde u nekakvom trku za nečim. Prilično smo onako malo samuga u kome živimo i posmatranja i delovanja pomerili tamo gde ne treba. E sad, jedna od tema koja je svakako uvek aktualna jeste status, da ih tako nazovemo, nacionalnih predmeta. Šta je sa srpskim jezikom? Zašto se smanjuje taj fond časova? Zašto se engleski jezik uči od prenatalnog perioda deteta iz majčine utrobe, pošto valjda ne može pre toga? U svakom slučaju, i s tim u vezi veoma važno pitanje jeste status izdavača udžbenika. Dakle, to je jedna onako dosta tabu tema i nikako razrešeno pitanje ko uopšte štampa udžbenike u Srbiji, da li je normalno da to rade privatne izdavačke kuće. Sa jedne strane, naravno, postoje prednosti i ja sam to slušao od brojnih nastavnika da je to povećanje konkurencije dobilo i na kvalitetu nekih udžbenika i svega toga. S druge strane, da li se baš to sve može dati privatnim izdavačima, iako postoje tamo neke konkursne komisije koje to odobravaju, da li bi država trebala da monopoliše makar srpski jezik, istoriju i geografiju i ne znam nekoliko ključnih nacionalnih predmeta i da se zna ko to štampa i uopšte zašto bismo to tržište više milionsko u evrima i desetinama miliona evra na godišnjem nivou prepustili toj privatnoj inicijativi. Zašto prosto to ne bi država mogla da drži pod svojom kontrolom i da sve to funkcioniše onako kako je interes ove države, računajući recimo i besplatne udžbenike za određene kategorije stanovništva, ako ne za svu decu, ali onda za socijalno ugroženu decu, ili da vidimo već postojali bi neki kriterijum, neke socijalne karte i tako dalje. Da, interesuje me tvoje mišljenje o svemu tome. Pa dobro, jeste tako. Da li bi država mogla i zašto to država ne radi? Verovatno zato što nema političke volje da se to radi. A da li bi mogla? Da, mogla bi. Mogla bi. Postoji već dugi niz godina inicijativa da se recimo časovi srpskog jezika podignu na viši nivo, kako je to, na primjer, u svim evropskim zemljama. Mi smo, što se toga tiče, čini mi se, ne mogu da se sad tačno setim, ali bili na poslednjem mestu po broju časova srpskog, odnosno ovde, kako oni kažu, jezika države u kojoj se živi, jel, srpskog jezika, bili smo poslednji u Evropi. I u osnovnoj i u srednjoj školi. Pa to je jezik podatak. Da, poslednji smo bili u Evropi, imali smo najmanji broj časova srpskog jezika. Inicijativa je, ja ne znam koliko sam ja samo peticija potpisala, da se podigne broj časova. Onda se ministarstvo uvek doseti pa nam baci kosku prosvetnim radnicima i kaže, ali ako povećamo srpski, moramo da smanjimo matematiku. A ako smanjimo matematiku ili ne smanjimo matematiku, moramo da smanjimo i istoriju. I onda, a ne možemo smanjimo oni 5-6 izbornih predmeta koji su izmišljeni. I onda, naravno, mi počnemo između sebe, Srbi ko Srbi, jel, da se svađamo i raspravljamo šta je bitnije, šta je važnije. Važnije je ovo, ne, nije, nego ono i tako dalje. I tu se tako to slegne do neke nove inicijative. Sada postoje i te inicijative sa, ajde da kažemo, nekih drugih centara koji su polako shvatili koliko je važno poznavanje srpskog jezika, pa su čak bile neke zamerke zašto nismo nikada mi kao srbisti pokrenuli inicijativu da se srpski jezik uvede na fakultete, da nam izlaze svršeni studenti koji ne poznaju pravopis srpskog jezika, da, dakle, ti ljudi sutra se bave, izuzetni su stručnjaci u nekim oblastima, ali da ne umeju da govore. I da bi to trebala takođe da bude jedna od inicijativa da ljudi koji završe fakultete, zaista je nedopustivo da ne znaju da pišu glagole s negacijom, da nakon dve ili tri rečenice moraju da iskoriste neku poštapalicu. Tako da, da su to sve ove stvari koje bi zaista trebale da se uvedu, koje bi trebalo ozbiljno da se razgovara, gde bi nama trebala jedna, a to je inače jedna od mera koju predlaže i naš Savet Dveri za obrazovanje i nauku, jedna strategija koja bi sve ovo sagledala, gde bi se uveli ljudi od struke, dakle koji zaista jesu u učionicama, koji jesu u kontaktu sa svim ovim problemima, kada uvedu red.
da uvedu red. Bez toga da prepisujemo već nekakve modele, možda naravno da primenjujemo dobre prakse, zašto da ne? Ništa tu nema sad novo što već neko ne radi. Ali da sagledamo prvo realno stanje stvari i potrebe koje mi imamo, koliko mi zapravo dece imamo, zašto ne možemo da damo besplatne udžbenike? Ima novca za decu, svu decu, ne samo za decu iz socijalno ugroženih kategorija. Zaista kad se pogleda, evo da sada ne banalizujem, ali koliko košta rasveta na ulici novogodišnja? Koliko koštaju jelke? Pa to sija nekoliko meseci. A nema novca za tako malo dece koliko mi realno imamo u školskom uzrastu. A o monopolu izdavača, to je takođe jedna ogromna i velika tema. O tome da bi taj nacionalni paket morao dobiti državni izdavač. Taj zavod, ja sam pisala već o tom i mi smo u savetu i u verima govorili zapravo o tom stanju sa zavodom za udžbenike, položajem u kome se ta izdavačka kuća nalazi, bez želje države da interveniše, da bar taj nacionalni paket u osnovnoj školi, to je nekoliko tih najvažnijih predmeta, dodeli zavodu kao jedinom izdavaču. Pritom kontroliše šta će biti objavljivano u tim udžbenicima, da nam se ne dešava da moramo, recimo, ko što se dešavalo, da vraćamo neke udžbenike zato što, primjera radi, na nastavnoj strani geografije Klet stavio ovaj kartu Srbije bez Kosova i Metohije. Dakle, i to je se dešavalo. Zaista doneti taj zakon o udžbenicima i mislilo se da će on uvesti jedan red. Međutim, on nije to uradio. On je otvorio jednu tržišnu utakmicu u kome se umesto zdrave konkurencije stvorio monopol. I monopol drži zapravo jedna izdavačka kuća, zavod definitivno nije konkurentan. I on više ne može da odgovori niti kvalitetom, dakle, samog udžbenika, niti može da se izbori u toj utakmici da mi imamo, primjera radi, udžbenike, recimo, za 7. razred osnovne škole, iz koje naredne godine generacija može da uči. Udžbenici ne mogu da se nasleđuju. I to je veliki problem. Dakle, paket jedan komplet 17-18 hiljada je u septembru za jedno dete. Za dvoje dece, dakle puta dva, puta tri i tako dalje. I sledeće godine dete koje je mlađe ne može da uči iz tih udžbenika. Izdavač nešto promeni. Da, što se promenilo za godinu dana u matematici? Tako, izdavač promeni. Ta lekcija više nije na strani 35 i nema tih pet pitanja, ima novih sedam. Dakle, zidanje skadra, epska pesma, više nije na strani 26, sada je na strani 72. I umesto dva pitanja, sada ima četiri, sasvim drugačije oblikovana. I vi sad to kad radite na času, dete koje ima, recimo, staru čitanku, mora malo da se snađe, pa nema ta pitanja, pa nema pripremljen odgovor i tako dalje, i tako dalje. A sve bi moglo da se uredi. Zaista bi moglo kada bi bilo volje. Poštovani gledalci, moj gost je Gordana Marinković-Savović, član predsedništva Srpskog pokreta Dveri. Gledate emisiju Promena sistema sa Boškom Obradovićem. Mi večeras razgovaramo o promeni sistema u srpskoj prosveti i naravno otvoreni smo za vaša pitanja u ovom drugom delu naše emisije koje možete postaviti na našoj Facebook stranici, a ja ću naravno postaviti moje gošće. Sad, još me interesuje nešto od preostalih mera koje se tiču osnovnog i srednjeg obrazovanja koje imate u vidu da bi zapravo promenile sistem u srpskom školstvu. Mi smo izlistali veliki broj problema i u tom programu za srednju i osnovnu školu dali odgovore na svaki od njih. Zaista smo se trudili da negde pokušamo da to ne bude samo priča kako to nije dobro, nego šta bismo mogli da uradimo i kako bismo to mogli da promenimo. Pa između ostalog i o besplatnim udžbenicima, dakle zaista se zalažemo da sva deca dobiju besplatne udžbenike. Negde se to primenjivalo od grada do grada da su recimo lokalne samouprave davale besplatne udžbenike, ali nikada to nije dosledno sprovedeno bilo u celoj državi. Pa smo imali jedno vreme nekakve komplete, duple komplete, udžbenika, da ne pričam da su deca koja su recimo bila u ruralnim sredinama pešačila po nekoliko kilometara, nosila te torbe, jer ne znam, pretpostavljam da
pratioci naše stranice, ako imaju dete, neko, eto, podignu ranac svog deteta. Ove, to je teško preko 10 kg. Ove, dete to svaki dan nosi. To je za jedan predmet, po tri, po četiri ove, knjige, radna sveska, udžbenik, pa sveska koju piše i tako dalje. Dakle, sve su to neki problemi sa kojima se mi svaki dan suočavamo. I, a svi su rešivi. Dakle, ni jedan od njih nije takav da su potrebne neke velike mere, niti da su potrebni neki veliki novci da bi se oni rešili. I položaj prosvetnog radnika, i status i njegov ugled u društvu, i preispitivanje nekakvih mera i modela obrazovanja, kao što je recimo to dualno obrazovanje, koliko i kako zaista može da se odgovori potrebama privrede. Da li to dualno obrazovanje daje rezultate zbog čega je ono uvedeno? Da li je đak nakon završene srednje stručne škole, znači osposobljen da se zaposli u nekoj firmi, ili on za sve to vreme bio ispomagač, nekakva besplatna radna snaga, nije naučio ništa, ili jeste, evo, jeste naučio sve i to je dobro i tako dalje. Dakle, mora da se krene u jedan ozbiljan posao sagledavanja situacije, nama treba jedan dugoročan, stabilan obrazovni sistem i pre svega obrazovni sistem u kome će pa na vrhu njegovom biti neko ko, evo danas to nemamo, ministar koji jeste stručan da o ovim temama. Da, upravo sam to hteo te pitam, razgovara. Kada ćemo dočekati da nam ministar bude iz reda prosvetnih radnika, ne iz politike? Ne znam. Iskreno ti kažem, ne znam. I mislim da onog trenutka kad bude došla neka politička garnitura koja pa bar bude to videla kao problem i postavila nekoga takvog da proba nešto da promeni, da uradi, koji će biti zaista sagovornik i roditelja, i učenika, i prosvetnog radnika, a ne neko ko samo izdaje direktive, naloge, šalje bezgraničan broj uputstava i procenjuje nečiji rad, vrši nadzor, a s druge strane ima vrlo malo i nimalo sluha za ono što čuje kao povratnu informaciju. I na kraju ne zna šta sa njom da uradi. Tako da, eto, to su realni problemi. Pa evo, nedavno na predsjedništvu Srpskog pokreta Dveri je usvojen još jedan dokument koji je izradio vaš savet za prosvetu i nauku, tiče se visokog obrazovanja, pa bih volio evo da našim gledalcima predstaviš i taj deo priče, dakle šta su najveći problemi i šta su konkretna rešenja koje Dveri nude u sferi visokog obrazovanja. Pa dobro, ono što smo mi takođe evo radili u prošle meseče, čini mi se, nismo to još javnosti predstavili za razliku od ovog programa gde je bila ta konferencija za medije o kojoj smo govorili o osnovnom i srednjem obrazovanju. Što se tiče visokog obrazovanja, dakle, ne možemo, a da prvo ne kažemo da je autonomija univerziteta i akademske slobode jedna civilizacijska tekovina. I da se vekovima, dakle, unazad, dakle, kroz tradiciju i istoriju pokazalo da oni univerziteti koji su bili oslobođeni ideoloških, partijskih, političkih, religioznih i drugih uticaja su postigli najbolje rezultate, odnosno oni su ostvarili svoju misiju. Svi ti univerziteti, i evropski i svetski, stari po nekoliko vekova, nikada nisu pretvorili obrazovanje u robu. Nikada nisu pravili od fakulteta, od univerziteta profitnu organizaciju. I mi smo danas, nažalost, došli u takvu situaciju da se obrazovanje počelo tretirati kao roba. Da su fakulteti neko ko nudi nekakvu robu. I negde smo usput zaista zaboravili da je ljudski kapital najvažniji. I mi tako nekako olako sagledavamo sve to, puštamo da nam najvredniji studenti, najbolji studenti odlaze iz zemlje. Fakulteti prosto danas su pa u jednoj zavidnoj poziciji od izvršne vlasti. Morao bi se promeniti zakon o visokom obrazovanju, gde bi ta autonomija univerziteta bila garantovana. Dakle, Srbija je takođe izbačena iz te Evropske asocijacije za kontrolu visokom obrazovanju, kontrolu kvaliteta. Desilo se da
kao posljedica možda toga ili pak kao uzrok svega toga su studijski programi, dakle nešto lošije kvaliteta, da s druge strane imamo više doktora nauka nego ikada što smo imali. U posljednjih 10 godina njih je 880 puta više. A stručnih, dakle naučnih radova u stranim časopisima sve manje i manje, i pogotovo taj trend opadanja primetan kod fakulteta u privatnom vlasništvu. Naravno da se negde znanje i diploma kao takva, njena vrednost se devalvirala samim tim što se može kupiti. Sve to ukupno je dovelo do jedne takve situacije u visokom obrazovanju, gde smo mi predlagali i predlažemo, na primer, da se formiraju takozvani karijerni centri, gde bismo pratili, recimo, najbolje studente, gde bi se povezala privreda sa fakultetima, gde bi se najboljima među njima pružila nekakve mogućnosti za zaposlenje, za ostanak u zemlji. Jer to više nije samo da se oni profesionalno negde ostvare, nego i za položaj u društvu koji im pripada svakako. Ja sam pre neko večer gledala, pretpostavljam da je većina koja prati, ako nije gledala, bar čula, kviz Potera koji ide na čini mi se, RTS-u, gde je troje mladih ljudi, studenata, zajedno sa svojim profesorom osvojilo preko milion dinara. I osim što su ovi ljudi uglavnom na društvenim mrežama komentarisali kako je divno što su eto osvojili taj iznos, komentar je bio kako je divno koliko oni znaju. I osnovna, dakle, neka impresija kod ljudi je bila kako eto ti mladi, neki divni ljudi toliko znaju. Kako su pokazali izuzetno znanje. Ili recimo kako je jedan od njih rekao kako će osvojen novac uložiti u dalje svoje obrazovanje, u stručno usavršavanje i tako dalje. Dakle, država bi morala da pokaže interesovanje za te ljude. Čak i za one koji su, recimo, kao naši stipendisti otišli u inostranstvo. Da se nakon završenog školovanja vrate. Da im se ponude pozicije, poslovi. Iako su, dakle, oni završili fakultete u inostranstvu. A tek da ne pričamo onima koji su ovde završili fakultete, a ne čekaju dosta dugo na posao, nemaju posla, pritom gledaju kako ih ovi sa pomenutim kupljenim diplomama pretiču, kako zauzimaju pozicije koje im ne pripadaju, ni po čemu, i kako se taj njihov dugogodišnji rad, trud, zalaganje, ulaganje u sebe pre svega, pa na kraju negde i u naše društvo, nigde ne vidi, ne isplati. I onda ljudi odlaze. Potpuno se slažem sa tobom. Sigurno je da nije jedini razlog odlaska iz ove zemlje materijalni položaj, standard i svi problemi u vezi sa, da kažem, ekonomskom tačkom gledišta, nego je i ta negativna selekcija i to poniženje i ta nepravda nešto što ljude na neki način tera iz ove zemlje, ali svakako jedno ozbiljno pitanje ovo koje si ti pokrenula, to je taj kriminal sa kupljenim diplomama. Mi imamo praktično jedno crno tržište kupoprodaje diploma i plagiranih doktorata i ono što je posebno važno, formirana je čitava jedna lažna politička elita koja je na pozicije došla zahvaljujući kupljenim diplomama. Jer to možda građani Srbije i ne znaju dovoljno, ali da bi neko zauzeo određenu poziciju, odnosno političku funkciju, primjer radi direktora nekog javnog preduzeća ili javne ustanove ili neku drugu funkciju koja dolazi kao političko postavljenje, on mora da ispuni neke kriterijume na tim konkursima koji su naravno lažni i fingirani i služe samo za postavljanje stranačkih kadrova na vlasti. Ali čak i tim fingiranim konkursima mora da se ima neka fakultetska diploma, recimo, da bi se došlo na tu i tu direktorsku poziciju. Dakle, po mom dubokom uverenju, pored naravno one stare želje da neko ima diplomu radi diplome, pa je kupi da bi se negde u kafani hvalio ili ne znam šta radio, ključna zapravo ideja berze diploma jeste završavanje i brzo sticanje te lažne diplome da bi se mogla ostvariti ova politička funkcija na koju inače ti nikad ne bi mogla da dođeš. I to je suština priče. Ogroman broj kadrova Socijalističke partije Srbije, koja je zapravo izmislila kupovinu diploma sa megatrendom, iza koga nesumnjivo je stajao državni aparat tadašnje Socijalističke partije Srbije na vlasti,
pa sve do Srpske napredne stranke koja je sada napravila svoj megatrend u liku Fakulteta društvenih nauka u Beogradu, jeste zapravo ideja da njihovi kadrovi, ljudi koji nikada ne bi mogli da se nađu na tim društvenim i državnim funkcijama, zapravo dođu na te političke funkcije time što su na brzinu kupoprodajom obezbedili tu lažnu diplomu. Dakle, koliko je to bolestan jedan sistem i da li je zapravo rešenje jedino u onome što su Dveri stavile u proglas promjena sistema u tački 2 koja govori o pravnoj odgovornosti, to je preispitivanje svih diploma zaposlenih u javnom sektoru i svih doktorata zaposlenih u javnom sektoru. Da li je to moguće? Imaš neko lakše pitanje. Moguće, da. Moguće je ako bude postojala takva politička svest i volja da se pozabavimo tim. Da mi kao društvo želimo da preispitamo sve diplome zaposlenih u javnom sektoru kao i ovaj doktorat. Jer ranije to, dakle, nije to Srpska napredna stranka, ovaj, dobro si to rekao, izmislila. Oni su to samo onako unapredili, ovaj, kao što su sve negativno unapredili u ovom društvu, u skladu sa eto, nazivom te svoje ovaj, stranke. Ranije je to bilo sporadično. Negde i negde se znao da je neko kupio diplomu, već u doktoratima, tako i tako, manje i manje. Ja mislim da sada nigde nema lokalne samouprave, evo da pitamo ovaj, i onako na ulici bilo koga, znate nekoga koji je kupio diplomu ili se negde zaposlio? Nema, dakle, nijedne lokalne samouprave koje nije neko sa kupljenom diplomom. To je toliko uzelo maha da bez preispitivanja sveobuhvatnog, prosto ne može se drugačije to rešiti. I nije sad to samo da bi mi oduzeli recimo akreditaciju fakultetima koji su prodavali diplome. Ili da bismo, ne znam... Što svakako treba uraditi. Naravno, što svakako treba. Oduzeti dozvolu za rad i tako dalje. Ovde postoji jedna lična odgovornost koja se mora staviti pred sve one koji su kupili diplomu ili plagirali doktorate. Dakle, da prvo vrate zarade koje su stekli na osnovu, dakle, upravo toga što su... Falsifikovanih javnih isprava. Prisvojili to što im ne pripada, a posle toga ići još jedan korak dalje, zabraniti, dakle, svim tim nosiocima lažnih diploma, plagiranih doktorata, da se jedno izvesno vreme zaposle u javni sektor, niti da mogu da budu postavljeni na javne funkcije. Lustracija jednom rečju. Lustracija, da. Lustracija jednom rečju. To bi bila, nije to revanšizam. Dakle, ne treba to tako da se doživljava. To bi bila jedna sankcija koja bi pre svega imala dve svrhe. Prva je da onima koji su to uradili pokaže da ne može proći tako, da moraju snositi neku vrstu odgovornosti zašto su to uradili, a druga je da se pokaže svima onima koji bi možda da krenu tim putem kako će proći. I da se ne isplati kupiti diplomu. Dakle, da se ne isplati plagirati doktorat. I možda, dakle, ako se privremeno dođe do nekakvih benefita, da na duge staze to neće dati ono što su oni očekivali. Dakle, nećeš biti direktor 3, 4, ne znam koliko, mandata i mirno dočekati penziju. Nego će ti čak i biti zabranjeno obavljanje bilo koje javne funkcije u narednih 10 godina. Tako je. Ja čak imam jednu teoriju za koju sam duboko uveren da bi funkcionisala, da samim činom formiranja jedne ozbiljne državne komisije za preispitivanje svih diploma i doktorata zaposlenih u javnom sektoru, da bi već ogroman broj njih sam podneo ostavke, odnosno napustio državnu upravu i lokalnu samoupravu, da ne dođe do ispitivanja njegove diplome, što je sasvim u redu. Njima niko ne brani da rade u privatnom sektoru, da sami se bave svojim biznisima, ali prosto neko ko treba da bude visoko odgovoran u javnoj upravi ne sme da bude neko ko je bio spreman na tu vrstu kriminala, da se razumemo, pitanje je kriminal, falsifikovanje javne isprave, lažnog prikazivanja i tako dalje. Ali da ne ispustim ono što je druga tema našeg večerašnjeg druženja, pošto privodimo kraj u emisiju, nekoliko pitanja sam spremio za tebe upravo o temi medija. Ti si takođe jedna od osoba koja se time bavi u predsedništvu Dveri, učestvovali si u nizu različitih konsultacija poslednjih nedelja na tu temu, kako sa predstavnicima posmatračke misije CRTA, tako sa Skupštinom Slobodne Srbije, sa ostalim kolegama iz opozicije. Naravno, radi se o razgovorima koji se dešavaju mimo očiju javnosti, kao što ja lično smatram da je jedino ispravno.
dok opozicija ne napravi jednu zajedničku platformu sa kojom će nastupiti u dijalogu sa vlašću, to i treba da ostane iza scene, ali evo ono što možeš da kažeš u ovom trenutku ili makar ono što su stavovi Srpskog pokreta Dveri, a ovih dana si izašla i sa jednim autorskim tekstom na tu temu, šta su zapravo slobodni mediji kao garancija slobodnih i poštenih izbora. Pa evo, dokle su stvari stigle i kakav je tvoj stav, odnosno stav Dveri po pitanju aktuelne medijske situacije? Mislim da je svima jasno već odavno da slobodnih medija u Srbiji nema. Da su, ajde da kažem, možda najbolje da je Srpska napredna stranka zapravo zatvorila taj krug. Što bi rekli moji đaci, obrnula igricu. Odnosno, tako što su kupili zapravo sve medije, da ne pobrajam, dakle, koji imaju nacionalnu frekvenciju, tako što su kasnije, dakle, kupili medije sa regionalnom i lokalnom, dakle, isto frekvencijom, to su takođe bili ljudi bliski Srpskoj naprednoj stranci, sem nekoliko kablovskih emitera, više slobodnih medija nema. I time su građani Srbije zapravo negde onemogućeni na jedno nezavisno i nepristrasno informisanje. U takvom jednom zatvorenom, začaranom krugu, opozicija treba da se bori da izađe na izbore. Evo ovo što mi večeras ovde ti i ja pričamo, pričamo tako što to na našoj glavnoj stranici neko sluša, nigde ne možemo da kažemo. A onda neko kaže, nije loše stanje u medijima. Zašto se buni opozicija? Pa onda neko kaže, evo sad ima emisija Reč na reč, pozvali smo tamo opoziciju. Kao neku retku vrstu da ih prikažemo u nekom zoološkom vrtu na RTS-u. Jeste. U jednoj vrlo teškoj... Ili dao par minuta. Jeste, to je teška emisija gde se govori na taster, reaguje na taster, gde je puno sagovornika, gde su ljudi koji su napred pripremljeni, prilično i obučeni za takvu vrstu učešća u emisiji, a onda neko tri večeri pre toga i tri večeri posle toga sedi sat vremena u prime terminu, uzdiše, huče, preznojava se i tako dalje i tako dalje, govoreći zapravo da je stanje u medijima sasvim u redu. I sada kad mi danas pričamo da mora doći do nekih uslova ili nekih garancija koje bi bile ispoštovane da bismo mogli na izbore, za mene je ključno pitanje kako verovati da će bilo šta od toga biti ispunjeno. Postoji jedna izreka da se čovjek drži za reč i tako dalje, ali ima i Njegoš jednu divnu iz Gorskog vijenca gde kaže, spuštavah se ja na vaše uže, umalo se uže ne pretrže. U pamet mi u glavu uteraste. Odnosno, ne može se verovati na reč. I ako do tog dijaloga dođe, a evo, vlast malo pomalo kupuje vreme, prolongirajući početak dijaloga, mi više ne znamo ni sa kim bismo pregovarali, ko su zapravo naši sagovornici, o čemu bismo mogli da pregovaramo, kada će taj dijalog početi, šta su garancije da ćemo nešto od onog što budemo i ako budemo dogovorili imati primenjeno. Kad su u pitanju mediji, pre svega mora da se menja regulatorno telo za elektronske medije, mora da se promeni taj upravni odbor, to telo mora da postane nezavisno, da može nezavisno od bilo koje partije bliske vlasti ili na vlasti, da može da radi i potpuno nezavisno kontroliše rad elektronskih medija. Da u svim medijima, a posebno medijima sa nacionalnom frekvencijom i radiotelevizijom Srbije i radiotelevizijom Vojvodine, opozicija i pozicija imaju ravnopravan status. Dakle, da na teme o kojima govori predsednik jedne stranke koja je u vlasti, može da govori i predsednik jedne opozicione stranke. Bez ikakve degradacije i toga da će neko drugi prepričavati šta je rekao predsednik Srpskog pokreta Dveri. Umesto toga da on može da dođe i da kaže tako nešto. Da ne pričamo o funkcionerskoj kampanji, koja se toliko puta zloupotrebila u predizbornoj kampanji, gde su funkcioneri na javnim funkcijama, dakle, govorili u korist stranaka na vlasti. Nisu sprovodili kampanju.
o tome da su se zakupljivali termini, dakle da su prenošeni razni mitinzi, propagandni skupovi. To se mora da se prosto promeni, jer u takvoj jednoj utakmici opozicija nema šanse niti da dođe, ni kaže, ni predstavi svoj program, ni svoje kandidate, ništa od svega toga. Ako se ti uslovi, medijski uslovi, ne budu promenili, a postoje naravno i drugi koji su jako važni, mi zaista ne možemo da govorimo da postoje neravnopravni, nego da postoje bilo kakvi uslovi da mi možemo izaći na izbore. A bojkotovati izbore, politička stranka živi od toga da ide na izbore, da promoviše svoj program, da izađe na jednu otvorenu utakmicu, pa nek pobedi najbolji. Ali da mi imamo ravnopravne uslove da u toj utakmici učestvujemo. To je ono zašto se borimo. Da, mi smo u statusu onoga dečaka koji je igrao basket sa Vučićem, a koji je bio mnogo niži od njega i koji je pretrpeo ono poniženje od strane predsjednika države. Ili smo recimo takmičari... Ali predsjednik pokazao kakav. Da, to je dobra slika zapravo, ne samo ove vlasti i njenog psihopatološkog karaktera, nego prosto i sveukupne bahatosti i nenormalnosti u kojoj živimo, ali to sam uvijek upoređivao sa onom trkom na 100 metara gde takmičari Srpske napredne stranke trči onako u punoj sportskoj opremi, a svi mi ostali trčimo vezanih i ruku i nogu i sa povezima na očima i još nas onako dok trčimo par njih udara nekim batinama i neprestano šutira. I onda onaj iz Srpske napredne stranke stigne na cilj, okrene se i kaže: pa gde ste vi, šta je problem? Vidite kako ste slabi, kako ste nikakvi, vidite koliko sam ja uspešan. Dao sam vam pravo, evo trke, jeste trku tražili. Bila trka, jeste, jeste izgubili, jeste, pa što se bunite? Tako. Naravno da je bojkot izbora doneo jednu veliku stvar, a to je da je razotkrio taj nedemokratski karakter režima, da je sama vlast morala da skrati mandat sa 4 godine na 1,5 godinu, i to pre izbora nove skupštine i vlade. I sada naravno ostaje taj dijalog koji očekujemo, nadamo se, što pre. I naravno ovo što si ti rekla, ja se sa tim apsolutno slažem, a to su garancije da će se nešto zaista promeniti. Jer ovoj vlasti se jednostavno ne može verovati više čak ni na potpisanu reč nakon tog potencijalnog dogovora. U svakom slučaju, voleo bih da za kraj ovog našeg razgovora, eto, prosto čujemo jednu tvoju poruku i našim gledalcima i svima onima koji su bili večeras sa nama ovih sat vremena, uz naravno zahvalnost što su izdvojili vreme da čuju jednu priču koju inače ne mogu, kao što si sama rekla, da vide na velikim medijima. Pa dobro, ja sam nekako optimista. Ja sam dakle po prirodi i borac sam. Srpski pokret Dveri je takva stranka. I meni je to onako negde veliki, pa eto, stimulans da ljudi koji su zajedno sa mnom u ovoj trci i ovoj borbi, svesni dakle svega što nas okružuje, sa čim imamo posla, ali s druge strane da niti smo spremni da se predamo, niti da pokleknemo. Taman posla. Dakle, ta borba, nažalost, je ovakva kakva je. Međutim, kao što si ti malo pre rekao, taj bojkot je mnogo ogolio stvari, dao ovakav saziv Narodne skupštine, gde evo danas ljudi koji gledaju šta se priča u Narodnoj skupštini, kakve izlaganje imaju narodni poslanici, kako govore, o čemu govore, kakve su to skoro elementarne greške koje oni prave, to je zaista pokazalo pravu sliku kadrova Srpske napredne stranke. Pa oni su recimo osnovali nekakvu akademiju u kojoj obučavaju gradonačelnike, predsjednika opštine širom Srbije, zato što su to ljudi 20 godina kojima je to prvo radno mesto. Bojkot jeste tome doprineo, ali sada moramo da idemo novi korak, iskorak dalje. Da li društvo uopšte i široka zajednica može da izvrši jedan pritisak na ovu vlast? Da li i nekakvi drugi nevladine organizacije, posmatračke misije, Evropski parlament i tako da sve to skupa da li će dati neke rezultate, vidjet ćemo. Ali da smo spremni da pregovaramo, da sednemo za sto, da imamo jasne planove, ciljeve i namere, jesmo. Ja se unapred tome radujem, moram ti kažem.
Hvala ti, Goco, na gostovanju u promeni sistema. Poštovani gledalci, bila je to Gordana Marinković-Saović, profesor srpske književnosti i jezika iz Požege, član predsjedništva Srpskog pokreta Dveri i predsjednik stručnog saveta Dveri za prosvetu i nauku. Naravno da bi sve bilo mnogo drugačije na srpskoj političkoj sceni kada bi ovakve teme mogle da se čuju i na velikim štampanim i elektronskim medijima i kada bismo uopšte dobili priliku da i glas opozicije i uopšte drugačije mišljenje može bilo gde da se čuje. Ali mi smo Srpski pokret Dveri, mi se nikada ne predajemo, naša borba se nastavlja i ovo nije borba, a to uvek moram, imam obavezu da naglasim na kraju svake emisije, samo za smenu vlasti. Ovo je borba za promenu kompletno korumpiranog političkog sistema koji ovde traje punih 30 godina. Ovo je bilo 16. izdanje emisije Promena sistema sa Boškom Obradovićem. Velika mi je čast i zadovoljstvo što sam do sada predstavio skoro 15 različitih članova predsjedništva Dveri i drugih naših saradnika koji zapravo imaju i tekako šta da kažu i time ste svi imali priliku da čujete i vidite i šta je program Dveri i šta su kadrovi Dveri za vođenje različitih javnih politika. Mislim da smo kao Srpski pokret Dveri u proteklom periodu i tekako dokazali da smo hrabra i odlučna opozicija ovoj vlasti, a već mesecima unazad dokazujemo i da imamo izuzetno ozbiljan program, izuzetno ozbiljne ljude. Zato nastavljamo našu borbu do promene sistema i potpuno uvereni da je ova 2021. godina, a koristim se prilikom da vam poželim i srećnu srpsku novu godinu koja nas očekuje narednih dana, zapravo početak političkih promjena u Srbiji. Nakon Crne Gore i Banja Luke želim vam srećnu 2021. godinu kao godinu političkih promjena i u Srbiji. Do sljedećeg viđenja, svako dobro i zbog.